mi smo najavili još juče i preko društvenih mreža naših da ćemo imati gosta posle 9 sati i gost je upravo istigao. Đorđe Stanković, koalicija Biramo Niš, redni broj 2. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli na televiziju Belami. Bolje vas našao. Da, evo, koliko smo rekli da imamo do izbora, još nekih 15-ak dana? 15-ak dana, da. Dobro, pa ajte neki poslednji raport iz vaše koalicije. Aktivni ste, pretpostavljam, kampanja traje. Tako je, tako je. Pa eto, to je možda i nešto što je meni specifično za ovu kampanju. Mislim da je možda manje u fokusu nego što to inače biva i to je možda razlog što su sada lokalni izbori ne su vezani sa parlamentarnim ili nekim predsjedničkim. Nišlije prvi put posle 4 godine biraju svoju novu lokalnu vlast i sledeći put će birati tek za 4 godine, tako da su prilično važni izbori za grad Niš, ali za sve Nišlije. Moram da konstatujem da je od 2016. do danas, odnosno evo čitavih 8 godina, Niš bio bez stranaka, bez u suštini odbornika koji su učestvovali u Skupštini, s obzirom na to da je 2020. bio bojkot. Tako da ovog puta zaista jeste važno da građani u što većem broju izađu na izbore pre svega. To naravno za koga će glasiti treba da bude njihov izbor, ali je mnogo važno da se isprati i hvala vam na pozivu. Hteo sam samo da vas pitam, ako možemo malo da, s obzirom da je emisija jutarnji program takvog tipa da ljudi mogu i da pozovu telefonom i da se uključuje u program, ne znam da li vi ste raspoloženi da malo porazgovaramo sa gledalcima, dakle 523 sedmice i 523 šestice otvoreni telefoni. Pa ako imate neko pitanje za gospodina Stankovića, izvolite. A ja imam molbu, ako možete, malo da razjasnimo ljudima. Malo su ljudi izbunjeni oko toga ko je sa kim, gde. S obzirom da smo mi, ajde da kažemo, lokalna i regionalna televizija, ali putem kabla nas gledaju, jutro smo imali uključenje iz Pančeva, iz Užica, iz Kraljeva imamo uključenje, gledaju nas ljudi. Gde vi u stvari izlazite? Ko sa kim izlazi? Ko čini vašu koaliciju? Da, dobro pitanje, moram da priznam, s obzirom da se desila jedna kakofonija u poslednjih par nedelja kada su neke organizacije rešile da bojkotuju ove izbore. Ja sam smatrao i pre svega kao predstavnik Narodnog pokreta Srbije da inače kao narodni poslanik da je u ovom momentu zaista štetnije za građane da se desi bojkot ili bilo kom formatu da se preskoče izbori, jer bi to značilo da u ovom slučaju Niš, Novi Sad i druge neke opštine, preko 80 opština izlazi na izbore ovog puta 2. juna, da bi to značilo da će sledećih 4 godine još ostati bez lokalnih predstavnika, a u sumi to bi bilo 12 godina. Tako da je moj, manje više naša odluka i u Nišu, a i širom Srbije bila da se izlazi na izbore. Važno je da je između ostalog došlo i do pregovora između predstavnika vlasti i opozicije, to pričam naravno na nekom nacionalnom nivou, gde su postavljeni neki uslovi od strane opozicije, gde su donekle za sada i ispunjeni neki uslovi, a to jeste vezano za otvaranje medija, to jeste za ispunjenje uslova da 2. juna budu svi izbori koji su trebali da budu i beogradski i ostali lokalni, ali su naravno i konkretno neke situacije vezane za, da kažem, menjenje prebivališta određenih građana, a to je bilo do sada neka situacija koja se dešavala u Nišu da je 11-12 hiljada ljudi prebačeno iz okolnih mesta u Niš da bi glasalo na lokalnim izborima. To se neće desiti zato što će tek od 3. jula, odnosno ko je bio prijavljen pre 3. jula 2023. do danas moći da glasa u Nišu. E sada dolazim do ovog vaše pitanja ko je s kim i kako to funkcioniše. Dakle, neke nacionalne stranke su rešile da bojkotuju i one bojkotuju konkretno najviše u Beogradu izbore. To jesu SSP i DSS. One u Nišu delimično bojkotuju, znači DSS izlazi na izbore u nekoj svojoj koaliciji, SSP ne izlazi u Nišu, ali koalicija koju ja predstavljam Biramo Niš je jedna vrsta unapređene verzije Srbije protiv nasilja, zato što smo mi onu organizaciju koja je 17. decembra osvojila 31% na neki način unapredili, pozvali Nišlije koje su zaslužne, koje su se borile ovih godina za neku vrstu i kroz građanski bunt, kroz neke mini proteste i stvorili smo jednu još jaču koaliciju. Tu između ostalog se priključila i Tamara Kerković, profesorka Ekonomskog fakulteta. U toj koaliciji je i Slaviša Dinić,
u toj koaliciji Demokratska stranka, Zeleno-levi front, Pokret slobodnih građana, naravno, i moja Narodni pokret Srbije. Jednostavno, jedna široka koalicija koja je važna da pokaže građanima da nam je stalo. Osim nas koji izlazimo na izbore, tu postoje još neke organizacije, ali hoću vam reći da u ovom momentu zaista građani imaju za koga da glasuju i mogu da se opredeljuju. Doći ćemo i do toga šta da građani očekuju od vas, ali imamo nekog već na liniji. Halo? Halo? Da. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan, može. Ovo je Daniela iz Niša. Ja se javljam da pozdravim vas i vaše gosta, da vam kažem da mi se sviđa izbor gosta u vašoj današnjoj emisiji. Jako je lepo vidjeti tako mladog, pametnog i perspektivnog čoveka, da kažem. Malo sam pod utiskom, pa se izvinjam ako moj glas drhti ili slično, ali mislim da ovaj grad ima lepu budućnost sa ovakvim mladim i pametnim ljudima. Đorđe, ja bih rekla da imaš punu podršku od mene i od moje cele porodice i želela bih da tako nastaviš da znaš da imaš vetar u leđa od mnogo ljudi iz ovog grada i da se ponosimo što te znamo i što te slušamo. Evo, imaš priliku da možda prvi put budeš u ovakvoj emisiji i još jednom sve najbolje. Hvala vam, vidite da nije bilo ništa strašno, iako ste imali malo treme. Moram da ispravim gospođu, hvala joj puno na svemu što je rekla. Nije prvi put prvi put jeste u emisiji. Jeste, ali evo da kažem, prvi put posle dve godine sam pozvan u Belamiju, tako da eto. Da, to je. Ali Đorđe, evo da se samo nadovežemo na, aj, pričali ste o vašim kandidatima, o vašem timu. Vrlo je važno da ljudi koji treba da glasaju za vas poznaju i vas lično i da znaju nešto malo više o vama, a nismo nešto u situaciji da čujemo i na drugim televizijama, da gostujete stalno i na nekim velikim televizijama, da kažemo da ste Nišlija, rođeni ste u Nišu, završili ste ovde školu, je li tako? Završili ste pravni fakultet? Ne, završio sam građevinsko-arhitektonski fakultet. Dobro, sad vi nastavite dalje. Znači da, ja sam Nišlija, generacijama su moji roditelji, odnosno moja porodica ovde iz Niša. Ja sam inače završio osnovnu školu učite TASA, gimnazija Svetozar Marković, ali da, studirao sam arhitekturu ovde u Nišu, master završio takođe. Nakon fakulteta sam negde i gledao da što više znanja pokupim, pa sam između ostalog se zaposlio u jednoj inostranoj firmi i kasnije sam prešao da radim u Beogradu, odnosno 4 godine sam radio u Beogradu u korporaciji koja je gradila određene velike objekte, izgradio preko 6 objekata velikih površina i naravno nakon toga rešio da ipak, bez obzira na to što sam kao arhitekta zaista i želeo i volao da se bavim time, se rešio da se prebacim ponovo, odnosno da se preselim za Niš, jer sam smatrao da je Niš idealan grad pre svega za formiranje porodice, a to je bio taj moment negde 2020. godine, tako da sam se ipak vratio i ono što jeste bio moj cilj jeste da posetim jedan deo moje karijere i bavljenju politike, u ovom slučaju u Nišu, i evo, to je nešto što je neka vrsta uvoda, ali takođe, evo, ja moram da priznam, do sada nije bilo prilike ni da se kandidujemo na lokalnim izborima, s obzirom da su te 2020. godine su se bojkotovali izbori od strane opozicije, što zaista iz ovog u ovom momentu deluje kao da je bila velika greška, ali umeđu vremenu su bila 2 parlamentarna ciklusa izbora. Ja sam i u prethodnom ciklusu 2022. izabran za narodnog poslanika. Predstavljao sam Niš najbolje što sam mogao, naročito evo sad u ovom drugom sazivu 2023. godine koji je izabran, evo to je sada na neki način još jedan nivo, ali jednostavno moj način i želja da se bavim politikom je pre svega bila vezana za Niš i ja sam uvijek pre svega birao Niš, tako da i u Skupštini moj cilj bio, da kažem, predstavljanje našeg grada. Da, i sada biramo Niš. Tako je, pa da. Da, ali da kažemo da ste i porodičan čovek. Tako je. Tako da imate i 2 slatke dece. Da. I što se tiče toga ste, da kažemo, ispunili neki svoj san, je li tako? Tako je. Da, dobro. Imamo još nekog na liniji. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Pitanje za vašeg gosta. Čitav region zna za nišku kardiohirurgiju doktora Milića i njihov junački podvig.
Onda kada je dr. Milić bio izložen strahovitom maltretiranju, sada kada dobije otkaz na fakultetu, niška opozicija ćuti. Zašto? Hvala. Hvala vama, a odmah samo da se nadoležimo da će sutra u ovo isto vreme na ovom istom mjestu sedeti u stvari i dr. Milić, ali evo, čuli ste pitanje, zašto ćutite? Pa nije baš tako, mislim, moram da vam priznam da je ovo politika i da mi smo svi izloženi pritiscima konstantnim i nije da se ćuti, jednostavno mi jesmo u kontaktu, ja na neki način imamo komunikaciju i znam šta se dešava i kako je situacija. Naravno, komunikaciju sa ljudima koji se inače nalaze sa tu oko gospodina Dragana Milića. Između ostalog, svi mi u politici trpimo po neke pritiske. Ja možda manje eksponiram te teme i smatram da to nije stvar koju bi građane trebao da opterećujem, ali definitivno politika jeste jedan posao koji na neki način podrazumeva i takve neprijatne situacije. Konkretno vidim da je to sada došlo do nekog drugog nivoa i naravno ja se nadam da kada bude 2. jun se završio, kada budemo neki način vidjeli da matematički možemo da napravimo neku novu većinu, a to bi u ovom slučaju bila koalicija Biramo Niš i grupa građana koju predstavlja dr. Dragan Milić. Ja verujem da ćemo se tada to večer sastati i dogovoriti. A jeste li do sada krenemo već, u jeste li se sastavljali do sada već? Da. Jesmo. Naravno, mislim, jednostavno imamo kontakt, ja vam kažem, tu postoji jedna dobra komunikacija. Ja se kažem, nadam da će to da se i nastavi vrlo brzo, nakon 2. juna. Postoje stvari koje treba da se unaprede, poprave. Mi smo između ostalog kao jedna velika grupacija u jednom momentu i pitali da li možda neko od njih želi da se priključi, da napravimo što širu koaliciju. Tada je odluka i samog dr. Draga Milića, ali i njegove organizacije bila da ne učestvuje u toj nekoj široj priči. Ja smatram da bi to bilo dobro, zato što bi bilo bi dobro da smo učestvovali zajedno, zato što bi izazvali jednu referendumsku atmosferu. Ovako su građani malo zbunjeni i ja to razumem s obzirom na to da ipak ljudi nemaju uvek poverenja u grupe građana. Do sada smo imali situacije da je većina tih grupa nakon izbora prelazila na stranu vlasti. Naravno, ne samo grupa građana u Zaječaru koja je, na primjer, osvojila 20%, pa je sutradan bukvalno prešao čovjek u SNS i sad je narodni poslanik u Skupštini, nego imamo i primjer Nestorovića koji negde je tu na sredini i nema na neki način situaciju u kojoj će to da će da prelomi dalje za vlast ili opoziciju. Tako da je logičnije bilo da se napravi jedan front veliki, da se napravi referendumska atmosfera i da se na ovim lokalnim izborima pobedi i da se zna ko je sa kim. Ali naravno verujem da će i u ovom slučaju biti to moguće. Dotaći ćemo se malo i analize. Šta će se desiti 3. Doći će taj 2. proći, ali 3. da vidimo šta će biti. Ali imamo opet nekog na liniji. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Evo bi da pitam sada učesnika u emisiji, da li kršenje procesa izbornoga što će pevač Peović, Asa Peović, 1. juna u večernjim časima, čak i noćnim časovima, dotrži konstitut Brđavi? Jer ipak je to predizborna kampanja što je bak u voci samog izbora na veliku gostačitelnost otvaranja izbornog procesa u 7 sati. Razumeo sam. Da. Biće mnogo mladih i bit će ovo. Da li to je jedno kršenje procesa? Dobro, razumeo sam pitanje. Da li koncert Ace Pejovića koji je odavno zakazan za 1. juni... Verujem da kada su ga zakazivali, znali da se ti koncerti zakazuju mnogo ranije, nisu znali da će biti izbori 2. juna i evo reklame za taj koncert. Ali evo, ja bih možda pozvao te mlade ljude koji će biti na tom koncertu. Da, pravo s koncerta da dođu na glas. Ne mora, pa možda, u suštini to postoji, ali ne verujem da će biti toliko kasno. Jednostavno da se sutradan probude i da izađu na glasanje. Mislim da mladi ljudi moraju da odlučuju na izbore. Šta možete sada, evo sa ovoga mesta, tim mladim ljudima da poručite ako dođete na vlast, šta ćete uraditi za njih? Da, inače je danas Svetski dan mladih, čisto da znate. I mi smo juče imali jednu reportažu koju smo snimali baš sa našim mladim ljudima, odnosno našim predstavnicima omladine. Mislim da su važne 2-3 stvari koje se tiču našeg grada. Univerzitet je jedan dragulj koji imamo i moramo da ga negujemo. Evo imamo i novog rektora. Mi moramo da se borimo za to da što veći status ima naš univerzitet, ali i da naši studenti koji inače ovdje studiraju imaju jednu vrstu kampusa povezanog sa privredom i to je inače
inače jedan deo našeg programa, gdje bismo na neki način univerzitet spojili sa privredom, spojili ga u jednu investicionu zonu i gdje bi privreda, odnosno firme koje bi dolazile da investiraju u Nišu, svoje kadrove izvlačila direktno iz univerziteta. To bi unapredilo i naš univerzitet, ali i mladim ljudima poboljšilo standard. Ono što je također važno, u našem gradu je cena nekretnina jako skočila i mislim da jedna cela generacija, možda mlađih ljudi od mene, ima problem da sa prosječnom platom uopšte dođu mogućnost ne samo da iznajmljuje stan, nego kamoli da kupi stan. Tako da moramo da se malo brinemo i o tome kako bi naši mladi ljudi nakon fakulteta ostali u Nišu, da se na neki način da podrška njihovom formiranju porodice, da se grace period u nekom momentu za kupovinu stana da kako bi oni ostali, kako bi osnovali porodicu i kako bi nakon toga kada stanu na noge mogli da plaćaju tu nekretninu. Sve ostalo će, nažalost, te mlade ljude dovesti u poziciju da izlaze, odnosno da odlaze iz ovog grada, bez obzira da li će otići u Novi Sad, Beograd ili u inostranstvo. Nama je cilj da ovaj grad pre svega živi i jednostavno sve potiče od univerziteta, tako da ćemo morati da se posvetimo mladim ljudima od tog nivoa. Da, imamo neko. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, pozdravite voditi da pođe za života. Hvala, izvolite. Ja bih samo htjela da kažem da je vrlo paradoksalno da takav gost, izdajnik, govori o odlasku mladih ljudi iz Niša. Znači, mi nećemo izdajnike u našem gradu. I jako je paradoksalno i smešno da vaš sagovornik govori na ovaj način. To je to. Da, vi ste razumeli, ja sam... Nisam. da o nekoj izdajnik neko govori, o mladine i tako dalje. Možda su povezali sa Strasburom kada smo posle izbora pričali o tome kakva se krađa desila i onda jednostavno sada ako ljudi to povezuju, da vam kažem, politika je takva da se stvori određena mantra koju u ovom slučaju vlast jako lako kontroliše i koordiniše. Nakon Strasbura, gde sam negde sredinom februara bio i na jednom panelu rekao da bi jednostavno bilo logično da na izborima lokalnim koji dolaze ne bude kandidat Aleksandar Vučić, nego da bude kandidat neko ispred SNS-a. U ovom slučaju, da li je to Dragoslav Petrović ili gospodin Lazarević ili bilo ko, možda Igor Novaković, jednostavno nije logično da se u Nišu lista zove Aleksandar Vučić. I to, nakon te moje rečenice, je počeo jedan veliki napad gde je čak i sam predsjednik Aleksandar Vučić nekoliko navrata mene komentarisao. Da sad ne ulazim u te teme, jednostavno to apsolutno nije bila izdaja. Ja sam lokal patriota. Moje ime se nalazi sada na naslovu koalicije i smatram da svako ko ime nekog predstavnika iz Beograda stavi na naslov koalicije, a vezano je za Niš ili naslov stranke, mislim da na neki način pravi jednu prevaru i smatram da je u ovom slučaju i Aleksandar Vučić, ali ne samo on, ima još nekoliko lista koje imaju drugo ime, odnosno ime nekih beogradskih predstavnika na svom naslovu, to nije adekvatno lokalnim izborima. Nažalost, zakon dozvoljava mnoge stvari, pa i to, ali verujem da je važno da ako se bavite politikom u Nišu, vi kao Nišlija predstavljate tu listu. Ako se bavite izborima sada na opštini Medijana, Palilula ili bilo koji drugoj, morate da vi lično imenom i prezimenom garantujete da ćete biti tu i da ćete neke stvari raditi. Ovako, Nišlije, nisam siguran da su svestili, znaju ko je odgovoran za njih. Naročito sada kada je bukvalno cela ta garnitura od tri generacije SNS-a počišćena, pa je sad došla neka nova, bukvalno ne znaju nikog, a eto, trebaju da glasaju za njih. Iz tog razloga smo mi i na opštini Medijana, Palilula, Crvenka, svim opštinama postavili ljude Nišlije koji su se godinama borili, da li su bili aktivisti ili su bili naše predstavnici, jednostavno da se zna ko će da ih predstavlja i ko će biti odgovoran za ono što radimo. Ajte, još jedno uključenje, pa onda idemo na reklame. Moramo da prekinemo ovo s reklamama. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vama, gospodine Vojte Vjocu, i poštovanje vašem gostu Đorđu Stankoviću. Izvolite. Zlatanoviću s ove strane žice. Ćao, Zlatanoviću, pozdrav. Zdravo, pa evo, sada se pre svega obraćam, mislim, mojim Nišlijama, sugrađanima. Sada imamo spoj mladosti i iskustva, znači, dragi moji sugrađani, kao nikad do sada, a imam dosta godine, dosta sam tih izbora, mislim, preko glave mi se preturio, što kaže narod. Sad je najbolja prilika, ali to nije patetika, to je, mislim, stvarno ovo što sad kažem, iz nekog iskustva moga, sada je stvarno prilika da napravimo, ali bukvalno spojim, mislim, mladosti, pameti i iskustva. Znači, imate opciju koja će kasnije u koaliciji, što je rekao i sam, mislim, vaš gost, a to je opcija broj 2, to je opcija broj 4 i broj 11. Znači, zapamtite ova tri broja,
2, 4 i 11. Hvala Zlatanoviću, ja sam mislio da imate vi neko pitanje za našeg gosta, ali dobro, pustili smo da čujemo i vaše razmišljanje. Teo sam samo za ova dva minuta. Vi imate jedan flyer koji delite u kampanji i na tom flyeru na jednoj strani piše ovako, garantujemo. Da vidimo šta vi to garantujete. Pod broj 1, uređen i bezbedan grad sa parkom u svakom delu grada. Pod broj 2, Niš kao centar turizma, nauke, inovacija i preduzetništva. Broj 3, efikasnu i brzu upravu. Broj 4, ukidanje nameta privredi i snažne finansijske podsticaje preduzetništva i poljoprivredi. I broj 5, Niš koji brine o potrebama svakog stanovnika i grad u koji se ljudi vraćaju, a ne beže iz njega. To je 5 stvari koje vi garantujete. Mogu možda ja to da između ostalog predstavim ako nije problem. Mislim, ako imamo vremena. Da, a bolje da pustimo reklame pa onda da ne prekidamo. Može i da. Ajde, hoćemo da prvo odgovorimo. Hoćemo prvo ili drugo. Ajde, vezano za gospođu koja se javila pre toga za penzionere i za... Za stariju populaciju, hoćete li o njima i na koji način da brinete? Ja da vam kažem, nažalost, nemam prilike toliko da gostujem na lokalnim televizijama. Znam da uglavnom to gleda starija populacija, odnosno ljudi koji su uglavnom u penziji i zaista želim da im se obratim da donekle grad mora da utiče na neke stvari da im pomogne, ali naravno neke stvari ne može. Ali ja sad ću da razgraničim šta se postoji od mogućnosti i tako dalje. I ratni, da kažem, penzioneri, odnosno veterani, ljudi koji su se borili za naš grad ili za našu zemlju, moraju da imaju vrstu beneficiranog statusa ovde u našem gradu, moraju da imaju neke povlastice koje bi na neki način značile da su oni ostavili neki trag. I to između ostalog nije samo reč o, da kažem, našoj zemlji, jednostavno to bilo gde u inostranstvu je normalna stvar. Da li će to između ostalog biti oslobađanje plaćanja poreza na određene stvari? Da li će to značiti da ćete imaju besplatan prevoz? Da li će na kraju značiti da neće morati da plaćaju parking za svoje auto? Znači, moraju da imaju jedan komplet svih tih nekih statusa koje bi značile i na neki način da budu obeleženi kao ljudi koji su zaslužni u ovom gradu. Što se tiče penzionera, takođe, znam da grad često menja te uslove i za prevoz i neke druge stvari. Mi moramo da napravimo koncept u kome penzioneri ne treba da plaćaju jedan javni prevoz koji je u ovom momentu jedan od najskupijih u celoj Srbiji i da napravimo takođe i neku vrstu podrške njima za mnoge stvari koje žele da radi, jer ja znam da postoje ljudi koji se i dalje bave određenim poslovima i da im na neki način otvorimo ta vrata. S druge strane, imaju tu vidu da država ipak tu najviše može da pomogne i mislim da taj rast penzija koji donekle postoji mora da prati inflaciju. Da se to desilo, mislim da bi penzije bile daleko veće i tada bi verovatno naši penzioneri živjeli daleko bolje, ali se, nažalost, na početku vladavine SNS-a desilo da su oteti određene privilegije i procenti od penzije i to mora da bude vraćeno. Naravno, o toj priči bi možda trebalo da pričamo neki drugi put, ali saista brinemo o tim ljudima, naročito evo i o socijalno ugroženima koji, na primjer, majkama koje su samohrane, mi moramo da dajemo neku vrstu i kao grad podršku, zato što su one jednostavno heroji koji čuvaju decu same, sad da li su to jedno, dvoje dece, zavisi od toga će biti primanja. Ali sada, što se tiče druge gošće koje se javila na temu Panteleja, hvala naravno i na lepim rečima. To što ste izdvojili u programu, a vezano je za parkove, naša ideja jeste da bi Niš bio porodičan grad, da bi na neki način ljudi mogli da budu zadovoljni, srećni što će ovde osnovati porodicu. Taj Somborski bulevar je, ajde kažem sada, i centar tog Panteleja kao naselja. On se je jedno najbrže rastućih, da kažem, opština u celoj zemlji i jedina opština ispod Beograda koja je zabeležila rast u odnosu na broj stanovnika. Inače, Niš ima određeni pad kao grad, ali na tom Panteleju mora da postoji sadržaj, mora da postoji uređenost, urbanistička uređenost koju, nažalost, nemamo. Postoji samo jedan i to mali park na Somborskom bulevaru, mora da postoji bar još 3-4 parkova koji će biti bukvalno 10 minuta hodom udaljeni od svih tih zgrada. Mora da postoji rešenje za parking koji je trenutno tamo u jednom kolapsu. Moramo da imamo i osnovne škole i, da kažem, vrtiće koji će da budu blizu. Jednostavno, te sve stvari mogu da se srede na urbanistički način. Mi znamo kako to da radimo. Ja inače sam, kao što sam i rekao na početku, arhitekta i mi zaista imamo plan kako to da funkcioniše. A vi biste oko Expo imali puno posla samo da ste... Pa sad da vam kažem,
Da. Imamo nekog na liniji, da. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jelena kraj telefona, veliki pozdrav vama i vašem gostu. Želela bih samo da pohvalim vašu TV kuću koja je konačno otvorila vrat opoziciji i dala im šansu da eto i oni sami prezentuju sebe i svoj program. Moje pitanje je upućeno vašem gostu da nam malo pojasni onaj program o kome ste malo čas pričali, konkretno vezan za komunalne delatnosti. I želim da izrazim veliku podršku vašem gostu, jer moja porodica i moje okruženje su njega prepoznali kao lidera i kao budućeg gradonačelnika s obzirom na dosadašnji njegov rad. I to bi bilo otprilike to. Veliki pozdrav svima, prijetno. Dobro, dobro, lepo ste govorili, ali evo, ajte, dajte još jedno pa mala pauza. Halo? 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 Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav za voditelja i pozdrav za gosta Đorđa Stankovića. Slažem se da su svi segmenti u društvu bitni i da postoji ogroman problem svuda, ali hoću da pitam samo obrazovanje, kažem, teme razvoja čitavog društva. Da li slogan biram Niš znači i biram profesionalnost? Hvala najljepše. Dobro, hvala, ajde. Evo, ova pitanja su vezana za program, pa bih onda tu i krenuo. Pre svega, smatram da je evo, u ovom slučaju odgovornost, ali u isto vreme i profesionalnost najvažnija u svakom poslu. U ovom smislu, mislim da pre svega moramo da krenemo od gradske uprave. Mi imamo jednu jako sporu i nedovoljno transparentnu gradsku upravu. Često je zovu Viber upravom zato što se uglavnom odluke donose i na neki način se zahtevi šalju preko Vibera. Mi moramo to da uredimo i sredimo. Nažalost, imamo puno javnih preduzeća što automatski dovodi do jedne kakofonije i do nejasnosti. Građanima nije jasno ko je odgovoran za šta. Često se i sami direktori između sebe na neki način odmudruju ko će da bude pametniji. Mi moramo da napravimo jednu jasnu hijerarhiju, gradsku upravu koja će da bude definisana u jednom preduzeću gde bi zaista angažovali profesionalce i mislim da bi to bio jedan početak razvoja našeg grada kada bi se jasno znalo ko je za šta odgovoran. I to bi bio prvi korak, a u isto vreme bi i oni komunalni problemi koji su naravno svakodnevnica, da li ne radi u nekoj ulici svetlo, da li postoji neka rupa, da li se srušila kao što se srušila ulica Svetog Karankovića iz nekog razloga, jednostavno da bi se ti komunalni problemi brže rešavali i da bi imali jednostavno, ako imamo firme koje angažujemo, odgovornost, ako jedan put ne urade posao kako treba, da više ne mogu da dobiju posao. Takođe, meni je važno da pomenem infrastrukturu. Znam koliko naselja u našem gradu, sela, delova grada, nema ni kanalizaciju, često nemaju ni vodu ili imaju naravno i problema sa strujom. Mi da bismo razvijali grad po obodu, a ne samo u centru grada, što u suštini možda bude i prilično neodrživo uskoro, mi moramo da razvijemo infrastrukturu po, da kažem, tim delovima bočnim i da jednostavno svaki deo grada ima svoju i kanalizaciju i infrastrukturu i da na taj način ljudima stvorimo uslove da bolje žive. Naravno, mi također želimo da se i pozovu investitori u naš grad. Mislim da to ova ni prethodna lokalna vlast, ali ni bilo koja od njih zadnjih 12 godina nije uspela da privuče investicije. Ako bi se to desilo, pre svega bi dobili ljude koji bi investirali u grad, ljudi koji bi zapošljavali kvalitetnu radnu snagu, ne samo kvantitet, ne samo motanje kablova, nego jednostavno i visoke tehnologije. I mislim da je to nešto što moramo da radimo, da moramo da radimo na tome. Imamo puno problema između ostalog i sa, evo u ovom slučaju, okom Sokolovim. Često čujem neku vrstu populizma da će to da se ukine. Rešenje nije samo ukidati neke stvari koje su represija. Zaista oko Sokolova će izgubiti smisao ako budemo imali mogućnost da se parkiramo i ja smatram da je važnije napraviti garažna mesta, 7 novih garaža u našem gradu, naročito u centru grada gde bi se jednostavno svaki građanin mogao da se lako parkira i da nakon toga prošeta gradom i uradi što treba i na taj način bi oko Sokolova ostalo bez posla. I to su te neke stvari koje moramo tehnički da rešavamo. Naravno, mogu da pričam sad i o nekom jednoj važnoj teme, to je zdravstvo, ali ajde, ako imate neko pitanje. Teo sam nešto, pošto već znam da imamo na liniji, samo ćemo da oko ovih tehničkih stvari vezano za izbore, vi znate taj podatak verovatno, koliko Niš ima upisanih birača,
koliko njih otprilike izađe, šta očekujete oko izlaznosti, na koliko mesta se glasa i da li imate svuda svoje ljude na svim izbornim mestima, da li vam je to možda bio problem? Ne. Evo ako, meni je ovo treći ciklus koji ja u poslednje dve godine koji imam izborni. Niš ima 230.000 prijavljenih glasača, negde je izlaznost na prethodnim izborima bila 130.000. Nadam se da ćemo i ovog puta dostići tu izlaznost, što bi značilo definitivno smenu SNS-a, s obzirom da je 17. decembra 55% ljudi glasalo protiv koalicije SNS i SPS, tako da zaista tu postoji šansa. Što se tiče biračkih mesta, sa 176 sada je povećeno na 190. 8 biračkih mesta. Što se tiče kontrolora, to je u sumi negde oko 400 do 450 kontrolora, u zavisnosti sa određenim operativnošću koja je neophodna za organizacije. Mi naravno u oba ciklusa prethodna smo imali sva biračka mesta popunjena, naročito ćemo u ovom slučaju imati to, da ne kažem duplirano, ali jednostavno imat ćemo svoje kontrolore. Ako bude bilo potrebno određenim listama opozicije, mi ćemo pružiti podršku sa kvalitetnim kontrolorima. Jednostavno mi znamo kako se sada da sprovodi izborni proces. Naravno, trudit ćemo se da između ostalog i zaštitimo ceo izborni proces. Utoliko će sutra ujutru i Ana Raković, šef pravnog tima naše koalicije, ali i Miloš Nešić, šef izborne kampanje, da pričaju o tome na koji način ćemo kontrolisati izborni spisak, birački spisak, ali i neke druge stvari koje se dešavaju u Gradskoj izbornoj komisiji, zato što nam je stalo da pre svega građanima kažemo da kontrolišemo stvari, da na neki način ćemo držati oko na sve ono što radi SNS i da želimo legitimitet na 2. juna na izborima, ne želimo da se desi neka situacija, neka prevara. Ako se to desi, naravno ćemo obavestiti javnost, ali jednostavno je važno da i oni budu kooperativni, da ukoliko vidimo neki problem da ga rešimo, a ne da samo zakopavamo problem ispod tepiha. Evo sad je red na neko uključenje, ako imamo. Halo? Imamo, dobar dan, Dragana, moje poštovanje. Izvolite. Poštovanje za voditelji, za Đorđa Stankovića, veliki pozdrav. Ono što bih rekla da, nažalost, omladina u Nišu i da ostali građani Niša još uvek ne znaju da mi imamo 2. juna izbore i da ne smemo dozvoliti da prespavamo 2. jun. Tako da bih molila sve građane Niša i da se Đorđu Stankoviću i njegove koalicije dozvoli da učestvuje na svim televizijama, ne samo lokalnim, i da moramo, nažalost, nešto da menjamo, jer je sramota da u 2024. godini imamo ulice, neasfaltirane ulice, da nam sela nemaju kanalizaciju i najosnovnije, znači za život, da nemaju ambulante, da nemaju pošte. Tako da veliki glas za Đorđa Stankovića i nadamo se da ćemo 2. juna slaviti. Hvala i vama, ovo izgleda glasanje već počelo. Da čujemo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje za vas i Đorđa Stankovića. Glasam za promene i imam pitanje. Već duže vreme porodiljama kasni plata. Znači, moja ćerka se porodila u aprilu. Dobro. Ona maja i juna neće primiti platu. Zato što grad odluče o tome. Volela bi da spomenu je malo pre i samohrane majke i pomoć. Dobro, možda šlagvort porodilje i porodilište. Da, tako je, tako je. Baš između ostalog dobra tema i porodilište. Ja, evo, rekli ste na početku, imam dvoje dece, između ostalog imam i prijatelje, kumove koji i dan danas, da kažem, konstantno se rađaju neka deca u tom porodilištu i zaista je to prvo mesto koje je roditelj, kada, da li je rođen u Nišu ili ne, ali kada se žena porodi u našem porodilištu, prvi utisak o gradu i prva stvar koju će dete vidjeti jeste cela ta atmosfera, odnosno koju će roditelji vidjeti. I jednostavno je važno da napravimo jednu novu, bolju zgradu porodilišta. Mislim da smo propustili šansu da rekonstruišemo ili manje više renoviramo porodilište. Vidimo se tamo ljudi trude da stvari naprede, moram da priznam, ali jednostavno ne postoji podrška ni kliničkog centra, ni ministarstva zdravlja, ni svih ostalih institucija. Ja mislim da bi grad, kada vidi tako nešto, morao da pomogne. E sada, što se tiče porodilja i što se tiče cele te situacije koju grad na neki način ima kao odgovornost, zaista je sramota ta neodgovornost. Kada se desi da neka vrsta kašnjenja ili bilo kog koncert u kome jednostavno 2-3 meseca osoba koja možda samo od toga živi ne
prima ovaj dodatak. Inače, važno je da kažemo da Niš svega za 20.000 daje za prvo dete i posle toga više nema ovaj tih davanja koje inače grad može da daje. Naravno, država ima svoje, ali grad mora da daje svoje i mislim da bi za svako dete moralo postoji neka vrsta to je jednokratne pomoći od 20-30.000 dinara i ne samo za naravno majke koje su rodile decu, nego između ostalog i za mnoge druge ovaj, da kažem, mlade ljude. I socijalna kategorija. Ali za mlade ljude, pa ne mora da znači da socijalno, ljudi, na primjer, u osnovnoj školi, malo pre smo pomenuli obrazovanje, kada ode na neko takmičenje, da li je to sportsko ili je naučno, oni moraju da imaju neku naknadu i nagradu za tako nešto. Jer mi moramo da negujemo duh te dece, da se trude i da na neki način ih nagradimo. Između ostalog i ti profesori koji se trude da svoju decu koju uče unaprede i kada odu neko takmičenje osvoje nagradu, mi moramo te profesore između ostalog da neki način nagradimo i da napravimo koncept gde grad ljude koji su mladi i uspešni nagrađuje. Da. Evo imamo i dva poslednja uključenja za ovo jutro. Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Miki kraj telefona. Miki, želim da pozdravim vašeg gosta, Đorđa, i da mu poželim jednu uspešnu kampanju i drago mi je što će Niš napokon da dobije Nišliju gradonačelnika posle puno godina. Eto, jako mi je drago zbog toga. Đorđe, samo napred. Hoćete i mene da pozdravite? Naravno. Nemojte samo Đorđe. Da, šalimo se malo, naravno. I poslednje uključenje, halo? Halo? Halo, dobro jutro, dobar dan. Da li me čujete? Otvorena je linija. Jel me čujete? Halo. Da, izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, u programu ste. Evo jedno pitanje za gospodina Stankovića. Može. Kada i na koji način misli da vrati novac koji je uzeo za finansiranje svojih privatnih poslova, konkretno se radi o vrtićima, mislim da to građani treba da znaju. I drugo, spremio se, vidim, za ovo gostovanje, pošto su uglavnom sva uključenja bila montirana. Toliko od mene, sve najbolje, prijatno. Ovo to što imate utisak da li su montirana, to je vaš utisak. Ovde kod mene u jutarnjem programu nikada nisu bila dirigovana uključenja, otvorene su linije, nikada nikakva cenzura nije urađena, a jedina dva uslova su da taj ko se javi ne vređa i ne psuje. Sve ostalo svako može da se javi, to je što se tiče nas. Da. Evo, ili imate sad? Da, moram evo, da vas zamolim, osim odgovora, da kažem još par stvari. Da, što se tiče odgovora gospodinu, čuo sam da pokušava da nešto insinuira vezano za privatne poslove. Pre svega, ja se ne bavim u ovom momentu, se bavim politikom i svoj privatni posao sam zamrzao, a moji roditelji, da, oni imaju svoj privatni posao, odnosno moja majka se bavi privatnim vrtićima i na neki način normalna je stvar da funkcioniše već 20 godina u ovom gradu. Vi je verovatno i dobro znate i znate kako je sve to krenulo, ali sam ja bio poprilično izložen napadima, nažalost i na ovoj televiziji od strane gradonačelnice, konstantnim zadnje 4 godine lažima koje je pričala o meni i o mojoj porodici. Zaista, svaki put kada je imala priliku, ona je pokušala da insinuira neku vrstu zloupotrebe ili bilo čega. Moram da vam kažem da zaista ne samo da sam ponosan na svoju porodicu, nego je to nešto što između ostalog na neki način i meni daje podršku da zaista se u ovom gradu borim za pravdu, za istinu i da između ostalog da jednostavno svakom ko se bavi svojim poslom može da se bavi kako bi napredovao. Privatni vrtići bi morali da imaju jednu vrstu statusa izjednačenog kao i državni vrtići, jednostavno da roditelji koji žele da upisuju svoju decu, koji nemaju mogućnost da upisuju decu u državni vrtić, mogu da upišu bilo gde. Nažalost, ovaj grad je onemogućio tako nešto time što je postavljao različite uslove, gde sada roditelj mora da ima određeni nivo primanja da bi uopšte mogao da upiše dete u privatni vrtić i na taj način je ograničavao rad. Ali to nije ograničavao rad u privatnim vrtićima, ograničavao je rad roditeljima i hoću vam reći da je na taj način naškodi najviše porodicama. Ali ne bih da ulazim u to zato što smatram da sada bi celu jednu emisiju mogli da posvetimo objašnjavanju takvih stvari. Meni je žao što, evo, pomenuo je prvi vaš gledalac
gledalac koji se javio pre toga, nema debate. Ja sam evo ovde čuo i neke lepe stvari i neke stvari na koje zaista vredi odgovoriti, ali bih voleo da se desi jedna debata. Mi sada, posle evo 4 godine, imamo lokalne izbore. Mm-hmm. Da li do sada se dešavala debata? Dobro znate da nije, s obzirom da ni ja nisam mogao da gostujem na ovoj televiziji, a da su uglavnom predstavnici SNS-a dolazili sami. Mislim da bi i duh ovih izbora se malo poboljšao ukoliko bi mogli da suočimo neke stavove ili bolje rečeno neke planove i ideje koje imamo za naš grad i time bi ljudi mogli da vide razliku između naše liste Biramo Niš i ostalih lista. Između ostalog, to je nemoguće da se to desi, da znate. Pa ne znam, imam utisak da jeste i da je nemoguće što SNS prvi odbija tako nešto. Ja bih zaista voleo. Ne, što se tiče nas kao domaćina, to sam teo da kažem. Ne, pa vas kao domaćina, evo znam da između ostalog vas, koji ste između ostalog zvali, to da znate koliko sam upoznat, vi ste pokušali da organizujete debatu, ali da jednostavno nije bilo odgovora. Znam da će debata biti sredinom sledeće nedelje u organizaciji Južnih vesti. Ni na to, očigledno, nema odgovora od strane SNS-a. Ja bih voleo da znam da li će doći ili ne, jer bi to na neki način bilo odgovorno s njihove strane. Mislim da oni beže od te odgovornosti, beže od debata, jer na taj način bi se videlo koliko su pre svega loše radili, ali koliko u ovom slučaju nemaju plan, osim onog plana kojim se kaže iz neke centrale u Beogradu. Dobro, imamo samo još par minuta. Ja obično moje sagovornike pitam šta ćete raditi sutra. Šta ćete raditi sutra ili danas? I šta ćete raditi danas, ali evo, ajmo da krenemo hipotetički, s obzirom da ste prvi na listi, pretpostavlja se da ukoliko osvojite vlast, dovoljan broj glasova, da ćete biti kandidat za gradonačelnika. E, to me zanima. Šta je prva stvar, ako dođete na tu funkciju, šta ćete uraditi kao prvu stvar? Očistit ćemo grad. Mislim da je u ovom momentu čišćenje grada jedan od prioriteta. Imamo pred sobom leto, sezonu u kojoj će dolaziti turisti. Zaista je grad u jednom lošem stanju u smislu higijene. Moramo da počistimo ne samo centralni deo, nego i sve ostale delove. Moramo da rešimo, evo, juče sam imao situaciju, spomenik se caru Konstantinu srušio, pa sam negde gledao kako da podesim, da li cigla može da se vrati, ali, nažalost, niko ne brine o tim stvarima. To su spomenici gde sutra neki turista dođe da se slika ispred. Ali, što se mene tiče, šta ću raditi danas, za ovaj vikend i sledećih 15 dana, obići ću svaki deo grada, obići ću svako naselje. Evo danas u 6 sam baš u tom parku na Pantaleju, pre toga ću biti na Medijani, za vikend ću manje više obići i Crveni krst i Palilu i određena sela na tim opštinama. Sljedeće dve nedelje ću također pričati s ljudima. Mislim da je važno da nas ljudi vide, da nas ljudi čuju, da vide šta imamo da kažemo. Jednostavno, oni moraju da znaju da imaju koga da biraju, da moraju da u ovom slučaju biraju pametno, jer ako biramo Niš, možemo i da dođemo do nekih promjena. Ako budemo došli do promjena, mislim da će grad biti daleko bolje. Mislim da su ljudi zaboravili da je vlast smenjiva i da je to normalno da se desi, da se promeni u jednoj lokalnoj sredini, pa ako čak se desi da mi ne budemo uspešni, u redu je da se to ponovo promeni, ali je činjenica da je ovoj vlasti SNS-u bilo dosta 12 godina vođenja grada. Mislim da nisu uspeli da urade ono što su trebali, mislim da nisu od države dobili određenu podršku koju su trebali, nisu se manje više ni borili za tu podršku, uglavnom su se ovde borili između sebe. E, zato mislim da je važno da se preuzme odgovornost. I da, ja jesam Nišlija, nažalost, nekoliko prethodnih ciklusa nisu ljudi koji su rođeni Nišlije vodili ovaj grad. Mislim da to nije presudno, ali jeste važno zbog tih emocija koje imate. I zbog toga, bez obzira na to da li ja imam mogućnosti da odem iz njega, ja sam odlučio da se ovde bavim politikom, da ovde ostane, da ovde živim, da uradimo šta je moguće, onda ćemo se baviti nekim drugim stvarima. Ali jednostavno, važno je da volite nešto što radite. Isteklo nam je vreme. Nažalost. Nećete verovati. Nažalost. Da, evo još par minuta, taman dovoljno vremena da vas ispratimo sa jednom pesmom Mace Pejovića. Eto. Recimo, sa njim smo i počeli. Hvala na izdvojenom vremenu. Mi ćemo vas pozvati ukoliko organizujemo debatu. Bilo bi lepo i nadam se da će SNS ili bilo koja druga, a u ovom slučaju samo i postoje lista SNS-a, pristati na tako nešto. I ajde da kažem, tih prvih par lista koje su ipak izašle, mislim, broj 2, ali moraju da na neki način se suoče, da pokažu program, da prezentuju ono što imaju i da građani na osnovu tih stvari odlučuju. U ovom momentu imam utisak da ljudi ne znaju da su izbori, zato, dragi građani, izađite 2. juna, da glasate, birajte Niš i hajde da promenimo vlast.